Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas mesimo nešto, a ovog puta bit će sa mlevenim mesom i lukom, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Sipat ću ovdje 200 ml mlakog mleka i stavit ću 8 g suvog kvasca, a vi možete 20 g ovog svežeg kvasca i jednu kašičicu šećera. Stavit ću jednu kašiku, 2 brašna, da nam kvasac samo malo nadođe, a onda ćemo da zamesimo jedno lepo testo. Ovo sa mesom je ovog puta. Ja ću da upržim luk sa mesom, dodat ću biber, začin, so po ukusu, kao kad pravimo burek, znači to nema potrebe da vam pokazujem, to već imamo na kanalu kako se to radi, u međuvremenu dok nam testo bude raslo. U nadošli kvasac stavljam mlaku vodu, oko 200 ml, neću sve, možda kasnije. Dodat ću, ovdje imam pola šolje ili 100 g projanog brašna, kukuruznog znači brašna, bilo da je belo ili žuto, sve jedno, može i palenta. I sad ću da dodam brašno i so, kašičicu i po soli i dodat ću jednu kašiku putera. Ovdje ne idu jaja i fino je ovo, nema ništa da se čeka da naraste, nego se odmah mesi. I postepeno pomalo vode dodajemo da lepo umesimo. Evo kako se vidi ovo projeno brašno i zato je ovo pecivo drugačije od ostalih. A i kasnije nam treba projeno brašno. Ja sam odvojila ovo belo, to je kao stari vodeničar, belo kukuruzno brašno. Može žuto ili palenta, znači sve jedno. To daje ovom testu drugačiji ukus. Sad ću ručno lepo da zamesim testo i odmah ću na sto da lepo umesim, lakše tako i da se što bolje testo umesi. 500 g brašna sam potrošila za sad, a ovdje uvek imam što nam treba za 100, naknadno da dodamo kašiku 2. Testo kako je mekano, fino, što mekše da ovako bude bolje. Evo, testo je fino, mekano, glatko. I sad ću da stavim u vanglicu da odstoji dok ja čisto napravim ovaj fil, pokriću krpom i dok ja ispržim luk i meso. To će tamo malo da odstoji i onda ćemo da razlačimo. Evo, testo je odstojalo malo i lepo naraslo. Ovaj fil sam napravila sa lukom i mesom, dodala začine, biber, so, malo peršuna. I sad ćemo ovo testo da podelimo na loptice, malo ovog projanog brašna. Na nekih 6 loptica. Prilike ovako da nam budu iste. Oblikujemo ovako loptice. Testo je baš mekano, fino. Osjeća se ovo kukuruzno brašno. I sad ćemo ovako da uzmemo malo ulja i svaku lopticu ovako, čisto malo da ovako pokvasimo, da malo odstoje samo nekih 10 minuta. Ne treba nam oklagija, sve radimo ručno, pa tako ćemo ručno i da razlačimo. Sad sve radimo na kukuruznom brašnu. Sad ću ovako da pokrijem folijom i samo par minuta da nam ovako odstoji testo, samo malo zbog ulja, čisto malo da upije, da lepše razlačimo. Evo, testo je malo odstojalo, tako je mekano, kao neki sunđer je. Sad ću ovako da sklonim sa strane i jednu po jednu ćemo da razlačimo. Ovo ćemo da pokrijemo. Sve radimo na ulju. Stavimo malo ulja. Ovo je već natopljeno i sad ručno razvučemo što tanje da bude ova kora. Maksimalno koliko možemo. I uvek ovako malo poprskamo. Obično ulje ja koristim. Kad razvučemo ovako skroz tanko providno, uzmemo kukuruzno brašno i posipamo preko cele kore. Kukuruzno brašno stavljamo da bismo lepo odvojili listiće i da bi to posle bilo fino, lisnato. Idemo do polovine. Opet malo brašna. Prebacimo. Dodatno uvek ovako razvučemo i rastanjimo. I opet stavimo kukuruzno brašno. Znači samo obično belo ili žuto kukuruzno brašno sad koristimo. Svaki put kad preklopimo ide po malo brašno. Tako treba da nam izgleda ova jedna.
pokrijemo i radimo sljedeću isto tako. Evo kako je fino i to mekano. Vrlo se lako i brzo razvlači. Malo ulja da bi se lakše prstima razvuklo. Jako je ukusno zbog kukuruznog brašna. Vidjet ćete posle koliko će da bude lisnato, fino. A možete i ovako da razvlačite. Može i obična palenta. Ono krupnije, znači ne mora da bude ovo sitno brašno. Uvek ovako po jednu kašiku ovog kukuruznog brašna stavljam preko kad preklopim. Evo paketić. Za čas, jako brzo. A vidite kako je to šuškavo i kako je to mekano, stvarno mekano. Tako se lako razvlači. Samo malo ulja ovako dozgo, da vam ruke klize, onda to jednostavnije i brže ide. I ne treba nam uopšte oklagija. Isto kao burek kad radimo kore, pa prstima ovako rastanjujemo taj deo. Ako vam je suvo, uvek stavite malo ulja, vrlo malo. Evo i 6. je gotova. I sad ćemo da počnemo od ove prve koju smo prvu razvukli. Sad ćete da vidite šta radimo dalje. Krećemo sa ovom prvom koju smo razvukli. Isto malo ulja da bi se lakše razvuklo jer ne koristimo i dalje oklagiju, sve radimo rukama. Razvučemo tanko, pod prstima se osjeća kukuruzno brašno, jako fino, zanimljivo i ukusnije puno nego obično belo brašno. Razvučemo i napravimo ovako kao jednu kocku da bude tanko. Nebitno je koja je dimenzija pleha, znači bitno da nam budu tako male kockice. I sad stavljamo fil na početku. Podelimo na 6 jednakih delova jer nam treba za 6 ovih kora. Možemo da filujemo i sa sirom, spanać, krompir, znači ko šta voli. I krenemo da pravimo rolat. Ovako. S tim da ovaj deo ovde sečemo ovako pod kosinom na male trakice. Ne skroz do kraja. Samo ovako malo zasečemo. Ovako. Kao kifle kad pravimo. Da kad uvijemo ovaj deo, dobijemo ovako rebrastu. Kao jednu veliku kiflu. Ovde sam pripremila pleh i sad ćemo ovako da stavljamo jednu pored druge. Evo kako su fine. I tako radimo sa ostalim testom. Sve su lepo složene u tepsiju. Ovde sam umutila 2 žumanca sa 1 kašikom mleka i ovako premažemo. Rernu sam uključila na 200 stepeni i pečemo ih 30 minuta, negde oko 30, znači gledamo, proveravamo. Ako treba stavimo papir da dobiju lepu zlatnu žutu boju. Pre pečenja je potrebno da malo naraste, naravno, nekih 5-10 minuta. Može malo susama, neke semenkice preko, a može i samo ovako. Isto je lepo. Evo, gotovo je. Pečeno je 35 minuta, tako oko 40 minuta sam pekla. Vidite kako je to lepo i lepo nadošlo. Sad ću da pokrijem papirom. Ovako. I jednom krpom da se malo prohladi. Evo, prohladile su se. Taman fine da se ručkaju. Spolje su hrskave, a unutra sad ćete da vidite kako to lepo izgleda. Evo ga. Jedno fantastično testo koje vam stvarno od srca preporučujem da napravite, posebnog ukusa zbog ovog kukuruznog brašna. Spolje je hrskavo, a unutra puno fila. Osjeća se kukuruzno brašno. A kako je to fino.
To je sve na listiće. Lepota jedna. Evo kako je to fino. Stvarno je rastresito testo. Ukus na kukuruzno brašno. Po meni je ovo puno lepše nego kad stavimo obično belo brašno. Eto, ja se nadam da će ovo da vam se sviđa. Napravite vašoj porodici. Ovo je idealno za doručak, za večeru. Stvarno poseban je ukus zbog ovog brašna. Baš je drugačije. Mi ćemo sad da sipamo po čašu jogurta i ovo nam je jedna onako jača večera. Hvala vam na predivnim komentarima koje me pišete i na velikoj podršci. Nadam se da ćete da probate ovaj recept i da mi javite vaše utiske. Eto, vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.